se javili, jel to čuli ste Janjuša, čuli ste Anu, hajde da čujemo još nekoga od vas. Pre toga pitala bi Anu da li se čuje sa Majom Marinković. Ti znaš da se vaš odnos uvek komentarisao, da je mnogima bio čudan. Da li ste održale to neko drugarstvo? Jesmo, izvini, molim ti. Ništa, ništa. Vidim, nju je bila na storiju, baš isto pre neki dan. Dolaze za Beograd, pa jel su okej, jesu okej, su sve super, pa sam ih pozdravila i javit ću se kad dođu. Kad dođu, ti deluju srećno? Pa meni deluju. Janjuše, video si Aleksandru i Maju Marinković ovde u studiju, bilo je onako kratko, ali... Bilo je kratko, ali definitivno ostalo u pamćenju svim gledaocima. Kakve teške reči, kakav sukob, večite rivalke, što se kaže kao Partizan i Zvezda, definitivno tu nikad nije moglo da bude ni na minus. Pa iskreno ti kažem, blam. Neko poštovanje. Ja to nisam ni gledala. Dođeš ti tu kao posle reality, a nešto kao jedno vrijeđaš jedno drugo. Mislim, onako, ne znam šta bi ti rekao, kao da imaš 19 godina, pa sad tu dođeš ili 15, da ti gledaš ko je bolji od vas dve. To je tako ispadao, ej, ja sam bolja. Kao da je postoji ta, oni ne mogu očima se gledati ni dvije. Ali, da li misliš da su iskrene jer otvoreno kažu jedna drugoj? Pa koliko god to ružno bilo za uši. Da, to koliko god da je ružno, stvarno one misle tako jedna od drugoj. To je 100% tako. One se ne podnose, ne mogu očima da se gledaju. Da. Iskreno ti kažem, ne mogu stvarno očima da se gledaju i to je jedna od najvećih, da kažeš, rivaliteta u realitiju. Jednostavno. Za koju imaš više razumevanja? Ni za jednu. Isto mi je. Isto ih onako doživljavam. Mada mi Alex onako malo nikad me nije djevojka stvarno vrijeđala i ti bilo šta ružno pričala o meni. Tako da ja ne mogu sad uzmem i da pljujem Alex koja mi nikad ništa nije uradila. Ne, priča svoje mišljenje, naravno. Stvarno pričam svoje mišljenje. Znaš, da imam lijepo mišljenje, nemam. Nemam lijepo mišljenje sad ja. Ali govorio si unutra da imaš lijepo mišljenje. Ne, ne, ne. Hoću da ti kažem. Što se mene lično tiče, ja kao ja, ona prema meni, imam odlično mišljenje. Ali njeni postupci nema mišljenje dobro. Kao što, na primjer, i o meni nemaju lijepo mišljenje svojim postupcima. Ja također isto postupci njeni, nemam lijepo mišljenje za njene postupke. To je to, ali što se mene lično tiče, ne mogu da kažem ja sad da ja nešto pljujem, niti mi pada na pamet. Stvarno mi djevojka nikad me nije uvrijedila, niti bilo šta ružno pričala o meni. Dok je ova druga strana, zna se šta se izdešavala, ali također sam i ove godine, ne znam li si slušala, govorio kako stvarno mi je me iznenadila i drago mi je bilo da nismo ulazili u te sukobe i te svađe. Također je bilo na minimum. Da, ali Maja te i pozdravila to večer kad je bila pozdrav za Jaška, si čuo? Nisam čuo. Tokom sukoba prebacivrle su nešto jedna pa drugoj. Da, one tu prebacuju, petljaju to mene, ali nema potrebe za tim. One misli da njihov sukob treba da riješe same, kakav ja, kak je više Jaško i Jašar i Garfield i ne znam nijak ko sam. Ali ispoštovala ga je Maja ovu sezonu. Da, kako? Pa jeste, bila je korektna. Pa ne, ja sam rekao to. Nije se, da, stvarno. Ja sam to rekao. I nju i ona te. Niti sam i drago mi je da je tako. Bili ste mnogo simpatični kad ste se zezali, jer se tu videlo koliko se poznajete i koliko ste vremena u stvari provali zajedno. Umeli ste stvarno dosta puta da nasmejete gledaoce. Da, ali nije ni baš ni... To smo radili onako minimalno, nije ni prirodno bilo da se ja i ona sad nešto šalimo tu. Izbjegavali smo i jedno i drugo, ajde da kažeš, reći i jedno i drugo, ne bude, izbjegavao sam ja. Izbjegavali smo taj neki, da kažeš, komunikaciju, jer stvarno bi bilo onako, ne bi bilo prirodno, iskreno. Ti si umeo tokom zadruge da kažeš, pa koliko god da sam s Majom imao sve i svašta, svakakve scene, na kraju mi je ona ipak nekako i najdraža, onako. Je li dalje to tako? U realitiju? Pa nekako devojke mnoge su i tokom sezone 6, naravno, na to mislim, želele da ti budu blizu. Mnogo se spekulisalo o tvom odnosu sa raznim zadrugarkama, da li se sa njima muvaš, da će nešto da bude, da si ušao u vezu. Pa ti si uvek izdvajao da ti je Maja najdraža nekako. Da li postoji još uvek neki, ajde da kažem, nostalgični žal?
Izvini, ne mogu da se setim, možda sam pričao stvarno, ali stvarno ne mogu da se setim. Ako jesam, onda... Mi se znaš kada si rekao to? Ne znam što. Iznervirala ga jedna devojka, ne mogu setim koja tačno. E, to je možda bilo onako kad me iznervirala, ali... Da, je pao, Maja se baš bila. Vidjelo se onako je krenula i baš je ljudski onako... Moguće da je tad bila ta situacija, evo, da ne bude da lažem nešto, ali eto, možda sam rekao, pa znaš kako je... Tu je postajalo da kažeš neke dvije, tri, dvije djevojke u stvari koje su mi bile tokom cijelog realitija, tri. Onako da su mi drage bile stvarno. Znaš, imalo je i više tih, da kažeš, drugih odnosa, ali drugarskih da su mi drage. Dobro. Ne znam, nije mi nešto... Definitivno se obeležili. Ma jedno, da, naravno. Jesmo. Nažalost, jesmo, ali eto, šta je tu je. 0677 300 300, da čujemo kako vi...